Razgovarali smo naravno da to bude mnogo brža legalizacija nego što je to danas. Razgovarali smo o tome da se krene mnogo ozbiljnije u izgradnju infrastrukture, zato što poslednjih 13 godina smo imali situaciju da opština bila u priličnoj stagnaciji. Razgovarali smo o tome da će opštinska vlast morati da bude mnogo bliža građanima, da će opštinski funkcioneri biti u njihovoj službi. Zaista smo se lako i brzo usaglasili oko svih ovih stvari koje su pomenute. Smatramo da je izuzetno važno da opština Voždovac funkcioniše mnogo bolje nego što je funkcionisala do sada. I građani i uprava su iscrpljeni ovim izborima, znači tri kruga izbora koje smo imali u zadnjih godinu i po dana. Važno je da se u narednom periodu zaista postigne mnogo jedna operativnija i profesionalnija uprava nego što je to bilo danas.